Poštovani posetioci, dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli. Današnje manifestacije ogledaju se dva segmenta. Prvi je otvaranje izložbe gospodina Ištvana Fuska, a drugi deo je sećanje na preminule, Bata Jezdića i Dragana Zomberovića. Ištvan je rođen u Srbobranu, izgradio je više skulptura na otvorenom, a samostalne izložbe imao je širom Srbije. Danas možete pogledati i nadam se uživati u izložbi pod nazivom Sećanje u belom, koja je posvećena upravo Draganu Zomberoviću. Zadovoljstvo mi je da pozdravim najprije Mirjanu Ranković-Luković i autora Ištvana, koji će vam se sada obratiti. Za realizaciju ove manifestacije veliku zahvalnost dugujemo direktorki Narodnog muzeja Užice, kao i direktoru javnog preduzeća Veliki park. Hvala. Dobar dan. Dela Ištvana Fuska nalaze se u mnogim ustanovama kulture u Srbobranu. To nije zato sasvim sigurno što je Ištvan jedini skulptor u tom gradu. Njegova dela, kao što ste čuli, nalaze se i širom Srbije, a publika Zlatiborskog kraja imala je priliku i zadovoljstvo da pogleda izložbe njegovih radova u više navrata u zadnjih nekoliko godina. Moje zadovoljstvo je što sam putem jednog intervjua kao novinar propratila jednu izložbu, a onda prateći jedne druge u toj našoj umetnosti, ja sam pisac, Ištvan me je zamolio da otvorim jednu njegovu izložbu u Beogradu i da napišem nešto za katalog. To što sam napisala otprilike je bila slična ideja, tako da ću pročitati ono što sam tad napisala, svoje impresije. Tekstura hartije, platna, kamena, drveta, tekstura bilo koje površine, gruba ili nežna, hrapava ili glatka, topla ili hladna, u zavisnosti od viđenja, zamisli, doživljaja i raspoloženja onog koji je dotiče, posmatra ili razmatra. U stvari, u zavisnosti je pre svega od stvaralca. A stvaralac ima viziju. Ako stvaralac želi da se bavi svojim impresijama i zato izabere materijal koji je svugde oko nas, ako nam pokaže time svoje viđenje sveta, zar nismo bogatiji za taj doživljaj? A taj doživljaj postoji jer se zamisao onoga koji stvara ogleda pred našim očima kao naprslinar. Ogolela u drvetu ili kamenu, bronzi ili zlatu, u glinamolu, u plažnom pesku na kraju krajeva, jer potreba za stvaranjem je poput žeđi koja mora biti zadovoljena. To je strast i žudnja, koketiranje sa izazovima, gruba obrada i nežno vajanje. Čvrsta ruka u baršunastoj rukavici. To je put kroz trnje do ruže sa trnom. To je skoro erotski doživljaj pobednika. Jednom je neko rekao, pisci se igraju bogova. Sve je onako kako zamisle i hoće. Isto je sa vajarima, slikarima, kompozitorima i svima onima koji puštaju da ih vodi mašta u kojoj je samo nebo granica. Nebo je pred vama otvoreno, i zaronite u njega. Hvala. Ko je Iole bio ikad na mojim izložbama, zna da ja volim malo neformalno da pričam. Ne volim te klasične govore i opise umetnika. Više volim da je to malo bliskije u odnosu sa publikom. Primijetio sam godinama da kada ti govori previše stručno budu izneseni, da publici postane dosadno, počne cupkaju i posle jednog vremena i ne interesuje ih. Znači, pričat ću ovako o našem, mom poznanstvu sa Draganom Zomberovićem i pričat ću kako je uopšte došlo do ovog događaja. Znači, Dragan Zomberović kad je umro, ja to nisam znao. Nekoliko meseci sam pokušavao doći do njega i na kraju preko Milovana Dagovića, znači vašeg slikara iz Užica koji sad živi u Subotici, sam nabavio broj i došao do brata, do Dragoljuba,
I kad sam ga nazvao, dosta smo dugo pričali, iduće prilikom kad sam bio na Zlatiboru, upravo kod Mire Raković-Luković, odlučio sam da dođem na grob i Dragoljub i ja smo se našli i kaže, Dragoljub, ti ne znaš, kad sam spustio slušalicu, ja sam se tako isplakao i bilo mi je drago da se neko seća mog brata. I posle izlaska na groblje došli smo u kancelariju, tu je bio Miloš Milojević i seli smo u kancelariju, sva trojica ćutimo i ne za minut, nego za 10 sekundi smo se dogovorili o ovom događaju gde ste vi sve sad. I ja sam tako i napisao najavi kad se dobri ljudi oko dobri stvari slože, brzo se i dogovore.